spisak potreba je veliki i nije veliki. Mi smo mesna zajednica Slavonija spada u, kako da kažem, u gradsku jezgru. Znači tu nema nekih velikih problema. Možda se javi neki mali problem, ali što se tiče uređenja ulica, parkova, zelenih površina, tu je javno preduzeće Komunalac koji to veoma dobro radi. Parking servis, videli ste tu, obeležena su sva parking mesta. Imamo i klupice i te zelene površine, iako smo, kažem, u gradu, u centru. Tako da s te strane mi nemamo neke, sada kažem, velike zahteve. Drugo, kad se podnose ti zahtevi, to ide sve preko podnošenja finansijskog plana, koliko je budžet lokalne samouprave predviđen za finansiranje mesnih zajednica. Kod nas ima preko 60 mesnih zajednica, znači svako ima neku svoju potrebu, opravdanu ili neopravdanu. Mi za ove godine nismo podnosili nikakav plan, što možda, kažem, je i naša mala greška, ali u narednom periodu pokušat ćemo da vidimo šta je urgentno, pa vidjet ćemo. Kada god smo razgovarali sa predsednicima mesnih zajednica, ispostavlja se da nam se mladi mnogo ne interesuju za rad mesnih zajednica. Da li je to slučaj kod vas? Pa grad Pirot je dobijanjem statusa grada povećao i ulogu mesnih zajednica. Znači, mesne zajednice u budućem periodu po zakonu o lokalnoj samoupravi mislim da će da dobiju što veći značaj, jer će ti, kažem, poslovi koji se završavaju u gradskoj upravi, mislim da u nekoj perspektivi biti prebačeni na mesne zajednice. Tako da, slažem se sa vama, mladi treba da se uključe, mladi imaju ideje, mladi imaju energiju i te ideje mogu da realizuju i radom na terenu i u samoj mesnoj zajednici. Ali eto, do sada niko nije iskazao želju da dođe, da se uključuju u rad mesne zajednice, jer, kako da kažem, svi nekako nemamo vreme, sve nam je nešto preče, sve nam nešto bitnije od radna mesna zajednica, kad se napravi neki problem, ajde da pokušamo da rešimo taj problem, pa trči ovamo, trči tamo. Tako da, mislim da će u neko dogledno vreme da se to malo promeni, jer ipak je to svest kod ljudi. Ljudi su opterećeni problemima, kućnim, poslovnim, sve manje imaju vremena za te stvari vezane za mesnu zajednicu, što nije slučaj sa drugim mesnim zajednicama. Ima i drugih predsednika koji su i ambiciozni i rade za potrebe stanovnika tih mesnih zajednica i rezultate su vidljivi na samom terenu.